Evo, pripremamo se za sledeću radionicu lagano. Pripremat ćemo nešto slatko i slasno sa aronijom. A ja bih ovom prilikom pozdravila moje drage prijatelje iz Kandija. Zdravo, hvala na divnim poklonima, hvala zato što ćete usrećiti posetioce festivala ovim mikrotalasnim pećnicama, a najsrećniji dobitnik dobit će ovaj ovde frižider. Tako da, eto, to je pravi frižider, nije maketa, ja sad bojim da ga otvorim da nešto, ne znam da li je to zapečaćeno, ali je pravi. Sa druge strane, pa nije, ovde je. Pa onda ima sad nije, s ove strane, jao vidi stvarno. Evo ga, pravi frižider, tako da moći ćete da uđete u trku za ovog lepotana. Taman za jednu prosečnu srpsku porodicu i da bude uvek pun. Da dobro služi i najbolje ladi. Mikrotalasne pećnice i štampač Epsonov. To će biti nagrade za posetioce i naravno svašta nešto ovde što su izlagači pripremili. Sa nama je Stefan Obradović, mlad momak, ali je dosta radio na sebi i ne prestaje da uči i da radi. 6 godina radi kao kuvar, šef kuhinje u Wagneru, vrlo je ambiciozan. Kao što sam rekla, ne prestaje da radi na sebi, nije mu bilo lako, kaže, trnovit je bio njegov put, ali nikad nije lako. Ljudi misle, kuvar, biti to, dođeš skuvaš, treba se izboriti za tu poziciju, zar ne? Tačno tako, tačno. Evo, on je pripremio jednu pitu sa aronijom, sa ovim tradicionalnim korama i secka da bi poslužio sve posetioce. Kada on to isecka i servira, moći ćete da probate pitu, a onda prelazimo na proces pripreme, da vidite kako se pravi ova pita. Ja ću Stefanu da pomognem u svakom smislu ovde da pritrčim ako je potrebno. Malo pre su bile kolege iz Horeka centra. Bilo ih je dvoje, a on je sam ovde. Stefane, to je pita sa aronijom, nadevom, je li tako? Sa nadevom od aronije i lešnikom. I lešnik. To je sigurno dobra kombinacija. Šta sve stavljaš u pitu sa aronijom? Koje namirnice se recimo lepo slažu sa aronijom? Sa aronijom, nadev od aronije možemo koristiti i za različite vrste mesa. Najbolja kombinacija je uz crveno meso, uz biftek, uz ramstek. Ja sam čula si ti majstor za ta mesa. Da. Za stekove, biftek i tako to. To mi je omiljeno, priprema stekova. Pa to je prava, da kažem, bomba za protiv anemije. Tačno. I aronija i crveno meso. Ali eto, aronija i u ovoj varijanti slatkoj dolazi u obzir zašto? Pretpostavljam zato što ona nije sama po sebi slatka, već kisi. Da, ona ima sama po sebi jednu količinu gorčine i kiseline u sebi, ali sa lajterom koji pravimo od šećera i vode, ona dobija tu slatkoću koju upije. Onaj šećer kojim prelijemo, onda ne bude ona slatka, nego taman dobije slast koja je potrebna. Taman koliko bi trebala. Pošto je tema ovogodišnjeg festivala burek, pripremit ćemo nešto slično bureku, pitu. Sad, zavisi gde se nalazimo, tako se i naziva određena pita. Negde je burek savijačan, negde je slagan, sve zavisi ko kako gleda, ali najvažnije je da se dobro jede. Reci mi, si imao tu čast da te traže gosti, da te upoznaju, pohvale? Jesam, nekoliko puta smo imali i dobijamo pohvale svakog dana na hranu koju spremamo. A ko je bio najveći kritičar u tvojoj karijeri? Ti sam ili neko sa strane? Ja sam sam sebi kritičar. Kad pogrešim, uvek
napravim novo jelo, nikad ne izbacujem jelo koje nije kako treba. Znači da si uporan. Uporan u tome. Ne odustaješ. Super. Ne bih došao do ovog puta da nisam bio uporan. Šta znači trnovit put jednog kuvara? Pa, san svakog kuvara je da bude šef kuhinje u nekom restoranu, ali do tog puta se dolazi tako što se ne radi kao kuvar, nego počinješ sudova, pa praviš salate, postepeno, stepen po stepen. Prvo guliš krompira, onda šefuješ, je li tako? Pa da, tačno tako. Još malo pa je isekao ovu pitu, a onda ćemo da pređemo na pripremu. Aronija odlično ide uz sireve, pretpostavljam. Da. Uz koji sir? Recimo po tvom ukusu. Po mom ukusu uz gorgonzolu, uz tvrdi kozi sir, uz gaudu. Uz gaudu, aha. Da. Pa lepo si ti to sad meni sve opisao da sam ja ogladnela. Deo ću ovde da stavim. Hvala. Ovde je i kutija za učešće u nagradnoj igri, tako da možete da ubacujete vaše ulaznice, podatke, pa sa srećom da dobijete neko od ovih vrednih nagrada. Imaš samo 25 godina. Da. Neko bi rekao mlad čovek, eto, tek, ali 6 godina iskustva radi već, to je za svaku pohvalu. Hvala. Neko u tim godinama tek nađe prvi posao. Tačno tako. Ajde da krenemo pripremu, ti meni objašnjava i ja zapitkujem. Ovde imam pripremljenih 250 grama pšeničnog griza, ovde imamo nadev od aronije koji ćemo koristiti kao fil za pitu, i imamo 300 grama kristal šećera, 2 šećera u prahu, jogurt i suncokretovo ulje. To koristimo za fil da mažemo kore. Ajde da krenemo, pravimo nadev, ali tako? Da, pravimo nadev. Sipat ćemo griz, prvo sve suve sastojke. Griz, šećer. Šećer, 2 praška za pecivo. Praška za pecivo. To ćemo sad izmešati prvo. Mešaš suve sastojke? Suve sastojke prvo izmešamo. Onda posle toga ćemo unutra dodati, ovde imam 4 decilitra suncokretovog ulja. Treba pomoć? Ajde spustiti dole, pa ja ću da držim, a ti probaj. Tako. Vidiš da ti treba moja pomoć? Pa treba mi, hvala ti. Evo ja ko ćata. Sipat ćemo suncokretovo ulje. Znači ulje. Posle toga ćemo dodati pola litre jogurta. Dobro. To je dovoljno. Sada ćemo sve to izmešati. Ovo ovde su kore od aronije? Heljine. Heljine kore. Aha. Sjajno. Biće to zanimljiva poslastica. Za ovu pitu je dobra kombinacija i kugla sladoleda od vanile, koja ubije tu njenu slatkoću. Nismo priključili frižider pa da stavimo nekoliko kila sladoleda za ovu pitu. Žao nam je, ali evo, ne želimo da ga mi prvi upalimo, neka ga upali onaj ko ga dobije. To je zapravo bila želja. Evo, fil za koru je gotov. Znači to treba da se... To je ta gustina. Aha. Da bude tečno, ali ne previše retko. Tačno. A griz će, pretpostavljam, da pokupi sa višak vode. Griz pokupi sa višak vode, da. Da nabubri malo. I prašak za pecivo ćemo dati isto to, da nadođe pita. Da bude šupljikava i hrskava. Da. Pitu pečemo u rerni na 180 stepeni pola sata. Dobro. Kada izvadimo, odmah je vruću, nalivamo lajterom koji ću posle pokazati kako se sprema. Da li ti treba neki pleh, jel imaš? Nema. Ćeš u ovaj isti? Pa mogu taj. Moraš da nam malo objasniš šta tu radiš sada. Koliko kora
Tri kore, filujemo sve 3 kore. Kad namažemo ovaj fil, stavimo, ovo je poslednja kora, 3. i na nju isto stavljamo fil. Priprema ove pite je brza i jednostavna, samo je potreban nadev od aronije. Hvala. Sada ćemo staviti nadev od aronije. Ovo je nadev od mlevene aronije. Naši prijatelji iz Hofa, njihov štand se nalazi na samom ulazu. Ovo je dovoljno količina. Stalno su ovde sa nama na festivalu i ja sam prošle godine pravila salčiće sa aronijom. To je lepo. A i danas ću da koristim termostabilni nadev. Evo, stavljamo mrvljeni lešnik. Sada ćemo je zarolati. I uvijaš sada, ali tako? Uvijam je sada polako. Koliko se danas koristi aronija u pripremi hrane? Evo ti leh. Aronija se koristi u nekoj velikoj količini i za mesa i za hranu. Ti je koristiš, a da li tvoje kolege koriste? Koriste. Sve više, jel da? Sve više i za sireve, pogotovo za meso. Ovdje sada ćemo zaseći pitu da bi kasnije upila lajter sa kojim ćemo je naliti. Prebacit ćemo je ovdje na play. Ovo je pravljena pita sa običnim korama, sada pravi sa ovim drugim. Ove Heljine imaju i aroniju, tako su malo ljubičaste i drugačije, da. Da, evo ima ih na Hofovom štandu. Jako su zanimljive, ja sam pravila isto sličnu pitu, samo kao baklavu, sa istim korama i zanimljivo je. Kada se ispeku izgledaju tamnije malo. Da, dobiju zlatnu boju. Da. Imaju tamnije zlatnu boju nego ove obične. Co? Sad vi vidite kako je domaćicama ovako, koje spremaju pite stalno, pa ređaju, pa mažu, pa imaju veliki broj gostiju za slavu, za rođendan, pa se takmiče čija je najlepša. I čija je bolja. Da. Čiju pitu si probao da je najlepša? Je to bakina ili... Bakina, pa da. To što baka napravi, to se pamti ceo život. Tačno. A koja je bio tebi inspiracija da počneš da se baviš kuvanjem? Pa kao mali sam zavoleo u svoju porodicu, svojim ocem i majkom. I sveta? Nisu, ja sam iz cele porodice jedini ovim putem krenuo. Znači ti si prvi kuvar u familiji? Da, tačno. Svaka čast. Od malih nogu. Obično je to nasledno, pa onda se nasledi neki porodični restoran i tako nešto, ali evo, ti si dokaz da je ovo čista ljubav i talenat. Tačno. I rad. Tačno tako. I ulaganje u sebe. Ovaj namaz... To je mlevena aronija. To je mlevena aronija bez šećera. Mlevene aronije, da. Samo sekund, da ja tebi to podigne malo. Pošto ti radiš, saginješ se i to sve spada. Može. Čekaj. Moram da spustim mikrofon. Sada ovu pitu pečeš... Pita se peče na 180 stepeni 30 minuta. Premazuješ? Premazujem s ovim filom. Ako ostane malo fila, da. Super. I umeđu vremenu dok je pita u redni, dok se peče, mi spremamo lajter. Ja sad nemam trenutno ovdje gdje da skuvam. U ovako jednom kako izgleda priprema tog lajtera, bar da ispričamo? Ovdje imam 400 grama šećera, kristal. Njega sipam u ovako šnezider. Da, i sa vodom. I pola litra vode. Ja ne znam koliko sam ti tu sipala, ima malo više. Ima više. Stavljaš još nešto, limun, ne? Može po izboru da stavi limun, lajm i meša se na šporet dok se šećer ne otopi i potrebno je nekih 7-8 minuta da ključa na vatri. Da se išpinuje. Da. Kada pita bude gotova, vrelu pitu prelivamo lajterom.
Sjajno. Hvala ti puno na tvom iskustvu. Hvala vama. Mlad si, ali dosta znaš, zato što se i trudiš. Trudit ću se i tek trebam da napredujem u ovom poslu. Želim ti puno uspeha. Eto jedan mlad čovek Hvala. koji sate i dane u svom životu provodi na nogama, kuvajući. Tačno tako. Nije lako, ali je lepo. 8 sati na nogama, nekad i duže, ali ovo je posao koji sam izabrao i taj posao volim. Jel imaš neki životni moto? Pa nikad ne odustaje. Eto. Bravo za upornost. Hvala vam što ste prisustvovali ovoj radionici. Sve proizvode od Aronije možete da kupite ovde na štandu Hopa, da probate da napravite svoju kombinaciju ukusa, jer ona stvarno to pruža veliki broj mogućnosti u pripremi hrane. Ja to najbolje znam jer je isprobavam na razne načine. Hvala i tebi. Hvala vama.